Ćao svima, moje ime je Sonja Dakić i većina od vas me verovatno upoznala na projektnoj klinici. Ono što bih danas negde želela da podelim sa vama jeste možda kratko uputstvo ili neki vodič kako da svoju ideju prezentujete u okviru ovog projekta, a inače u budućnosti drugim ljudima i nekim saradnicima možda budućim koji će moći da vam pomognu. Za vas koji me ne znate, kratko ću se predstaviti zašto sam baš ja danas ovde da vam pričam na ovu temu. Ja sam pre 7 godina sa svojom kumom pokrenula jedno preduzeće koje se zove Daj Daj D.O. Bavimo se proizvodnjom ovakvih lepih pelena za bebe, ekoloških koje se peru. Jedan inovativan proizvod za koji niko u Srbiji nije znao. To je bio jedan od razloga zašto smo veoma aktivno morali prvih godina da radimo na edukaciji svojih kupaca i da nekako tu zajednicu i podršku same gradimo tokom proteklih godina. Ono što bih želela da vam kažem, a da vam to ostane onako i da vam bude pre svega korisno, jeste koje su po meni 3 ključne stvari za vaš projekat. Imajte na umu pre svega da, bez obzira kako ste došli do ovog konkursa, znači kako ste upali u Super ste priču, to je samo jedan od koraka na vašem budućem razvoju projekta. Čak i ako na kraju ne dobijete sredstva, to ne znači da nekim drugim putevima nećete dobiti podršku koja vam je potrebna. Čak što više, ovo je 3. put da se program sa ovakvom mentorskom grupom i podrškom održava i mnogo puta do sad smo videli projekte koji nisu prošli do kraja, ali su upravo angažmanom u toku samog celog procesa centrifuge izuzetno privukli pažnju i našli podršku na nekom drugom mestu i zaista realizovali svoj projekat možda i uspešnije nego što su i sami mislili. Na prvom mestu šta je bitno, to je vaša ideja. To je ono šta radite. Mi obično dobijemo kratke, to jest vaše prijave i kratke i dugačke i to nekada bude po 200-300 strana, ima dosta projekata i mi se trudimo kao mentori da ih pročitamo i da se spremimo najbolje da vam budemo zaista podrška na tom putu. Meni se dešavalo da pročitam ceo paragraf teksta i da ne shvatim o čemu se radi. Jasno mi je otprilike koja je ideja, ali ne shvatim da li je u pitanju aplikacija, neki sajt, da li je konferencija, radionica, puno teksta koji ništa ne govori. Probajte da vežbate, to je zaista stvar koja se uči, sa tim se ljudi ne rađaju, da svoju ideju budete u prilici da predstavite u jednoj rečenici. Znači da možete da u 30 sekundi kažete šta radite, u 60, u 90 i ko zna koliko ćete minuta imati u budućnosti, ali da u tom prvom kontaktu sa drugom stranom ih zainteresujete za svoju ideju i sva dodatna pitanja kasnije, da kažem, će onaj drugi pitati što ga interesuje, bitno je da ga zakačite. Primer iz ličnog iskustva, ja sam imala gostovanje na televiziji od nekih 4-5 minuta, otišla sam, odnela sam svoje pelene, novinarka me postavila par pitanja, bila su standardna pitanja kako ste počeli, kako ste došli na ideju, šta više od proizvodu, ja sam ispričala šta sam imala. Kad sam došla kući, poslali su mi snimak posle par dana, ja sam ga odgledala i moj suprug je rekao, pa super je sve bilo, sve si lepo rekla. Ja sam tek kada sam odgledala snimak shvatila da nisam rekla najbitniju stvar za moj proizvod. Ja nisam rekla da su to pelene koje se peru. Jer je to za mene bilo nešto što se podrazumeva. Znači, nemojte podrazumevati da druga strana razume šta ste rekli. Potrudite se da vaša ideja bude tako predstavljena, jasno i precizno, da ona druga strana nema dilemu šta je u pitanju. Ukoliko ima nekih dodatnih pitanja, naravno da vas može pitati, ali da u tom prvom kontaktu vašu ideju predstavite što bolje. Dakle, druga stvar koja je bitna jeste akcija, a to je šta ćete tačno da uradite. Znači, ako imamo ideju sa jedne strane, sada nas interesuje šta ta ideja radi, na koga ona utiče, da li je to lokalna zajednica, da li su to deca, da li su to stariji ljudi. Znači, šta je to čemu vaša ideja, kome ona, da kažem, se obraća i tu je po meni idealno da radite sa brojevima. Znači, ja podrazumevam da ste vi negde sproveli istraživanje o tome ko je vaša ciljna grupa, koga tačno gađate, ne postoji proizvod koji je namenjen svima i što detaljnije, da kažem, možete da prikažete te brojeve. Pritom oni mogu biti prikazani, recimo, ne znam, ako pričamo o nezaposlenosti u Srbiji, koliko ljudi je nezaposleno u Srbiji, pa od tog broja koji procenat su mladi. Vidite koji je način da te brojeve prikažete tako da zaista zainteresujete publiku, jer je to ono zbog čega će hteti da čuju koje je to rešenje koje vi nudite. Objasnite kako ćete to uraditi. Opet, je li to aplikacija, da li je to neki događaj ili je to nešto potpuno treće, znači ako su sredstva za koje konkurišete 500.000 dinara, vi ćete za tih 500.000 obezbediti 6 radionica koje će pogađati 30 ljudi,
tokom 2 meseca. Znači, probajte da te cifre i korake koji čine vaš projekat što konkretnije predstavite, jer je to nešto što vama daje kredibilitet iznad svega. I to je nešto što će nas uveriti da ste upravo sproveli istraživanje i analizirali onoga kome je vaša usluga ili proizvod namenjena pre svega. Treća stvar, ako pričamo o bitnim sastojcima vašeg uspeha, jeste upravo tim. Tim u smislu, bez obzira da li ste sami podneli projekat ili ga radite sa nekom grupom ljudi, vaših prijatelja, tim treba da objasnite zašto ste baš vi superste. E sad mi sa ove mentorske strane, mi znamo da ste vi svi superste kad ste došli do ovde, ali bitno je da znamo da li ste do sada nekada realizovali sličan projekat ili nešto što bi moglo da da kažem, određeni kredibilitet pre svega vama, da ćete zaista izgurati ovaj projekat do kraja. To nešto može da budu volonterske akcije u kojima ste učestvovali kad ste bili u srednjoj školi ili kojima ste kao u lokalnoj zajednici nešto radili, ali to je prosto nešto što daje zaista vrednost i kredibilitet vašoj ideji, što nama pomaže i kod nas budi onako jednu energiju i motivaciju da vam pomognemo. Ponekad i najčešće je takav slučaj, sad to mogu da vam kažem iz iskustva predstavljanja pred investitorima i nekim drugim programima, da će ljudi pre svega da podrže čoveka pa tek onda ideju. Znači, ako je osoba koja prezentuje to na mestu i njegove vrednosti su, da kažem, prepoznate i prenete na pravi način, onda ćemo sa idejom, i ako treba da je malo modifikujemo, lako da napravimo ono što treba, ali upravo ono zašto se vezujemo jesu vrednosti i kredibilitet osobe koja te predstavlja. Tako da, potrudite se da negde u svojoj prezentaciji napišete zašto ste baš vi superste i zašto ste baš vi ti koji treba da naprave ovaj projekat. Često je motivacija za neke od projekata koji dolaze rešavanje ličnog problema ili problema nekoga, da kažem, iz vaše bliže okoline, i to isto možete da navedete, jer opet ta lična motivacija daje jednu dozu entuzijazma i onako usmerenosti da to zaista i napravite. I ono što opet iz nekog ličnog iskustva mogu da kažem, kada vi sami uložite vreme i novac ili oba u vaš projekat, onda će takođe ljudi da prepoznaju i da vas podrže dalje. Najteže je dobiti prvu podršku, ali ako stojite hrabro iza svoje ideje, to će se svakako dogoditi. Sa željom da upamtite, da kažem, i primenite ovo što smo pričali, ja ću vam napraviti mali podsjetnik šta je to što ja mislim da je bitno u vašoj budućoj prezentaciji i razvoju. Pa smo tako rekli, znači na prvom mestu je vaša ideja, što je jednako šta. Znači, objasnite mi u jednoj rečenici šta je to što radite i da shvatim i da shvati vaša 80-godišnja baka ili komšinica. Znači, ispričajte to tako da vas dete od 5 godina razume i gospođa od 80. Čak i ako je aplikacija za mobilni telefon, sigurna sam da možete da objasnite šta ta aplikacija radi za svoje korisnike. Na drugom mestu jeste akcija ili kako. Znači, kako ćete da realizujete svoju ideju, šta je to što ćete da uradite. Za toliko novca vi ćete ponuditi toliko ili kupiti opremu za to i to, sprovesti radionice, napraviti web portal ili aplikaciju ili šta god. Znači, kako ćete to da uradite. I treće, ono što daje lični pečat, znači vašem, to je taj tim kroz motiv. To je ono, znači ovde ćemo da stavimo superste, da objasnite zašto ste baš vi ti koji će taj projekat da realizuju, a kod motiva, znači zašto ga uopšte radite, znači koja je vaša lična motivacija. Dakle, ono zašto će ljudi da se vežu za vaš projekat jeste zašto. Šta je to, znači, kada prezentujete vašu ideju, mnogo je bitnije vaše stanje i vaše emocije koje nosite nego sadržaj koji iznosite i ljudi će se povezati sa vama na nivou vaše lične motivacije, to jest vaših uverenja i vrednosti. I to je ono razlog zašto će želeti da se zainteresuju, da vas podrži, da prenesu tu vest dalje. Znači, ono što često vidim u radu, znači ove 3. godine Superste programa i Centrifuge, ja sam imala prilike da razgovaram sa preko 100, čini mi se, timova i pojedinaca tokom te 3 godine, često ne vidite priliku za komercijalizaciju svog projekta, iako ona postoji. Fiksirate se za jedan put i ukoliko nešto na tom putu ne pođe kako treba, da kažem, ili nađete na neku prepreku, ne vidite način da to izbegnete, ili ako ne dobijete sredstva, prosto kao pomislite da odustanete od projekta. Probajte da primenite jedno prosto pravilo, a ono se zove 3 puta.
3 puta znači da za svoju ideju razmislite 3 različita scenarija kako ona može biti realizovana. Jedan je Superste konkurs. Smislite još 2. O čemu se radi? Kad imamo 1 put, mi obično se zaglavimo na njemu upravo kada naiđe neka prepreka i ne znamo sa koje strane da je priđemo. Kad imamo 2 puta, imamo dilemu koju od ta 2 puta treba da pođemo ili da izaberemo. Kad imamo 3 puta, tu već naše, da kažem, onako polje delovanja postaje mnogo šire. Ta 3 puta nekada možda mogu i da se ukrste, da se prepletu, da se sretnu u jednom, ali nam daju fleksibilnost da malo drugačije posmatramo i te neke eventualne prepreke i promene koje se dese. Znači, budite fleksibilni i smislite 3 načina kako da vaš projekat bude realizovan bez obzira da li dobijete sredstva u Superste programu ili ne. Imali smo prilike, to sam vam već spomenula, da su projekti koji nisu dobili novčana sredstva kroz promociju na društvenim mrežama, koja vam sada možda deluje teška, nebitna ili ne znam, da nije potrebna, upravo privuku pažnju i postanu vidljivi za svoju lokalnu zajednicu i realizuju projekat na potpuno drugom izvoru, da kažem, finansiranja i podrške. Tako da nađite i razmišljajte o tome, znači ovo je jednostavan recept koji možete primeniti na sve u životu. Razmišljajte o tome da za sve što imate nađete 3 puta i da tako pokušate da svoju mogućnosti pre svega proširite. Pa dakle, ja sam prethodne 2 godine imala priliku da držim kratku prezentaciju kako da predstavite sebe u 5 minuta, jer je to nešto što će vas 20 koji prođe u finalni krug imati priliku da uradi i ta prezentacija jeste u neku ruku zahtevna. I opet tu negde se sadrže i savjeti koje možete primeniti na razne druge stvari. Vi ćete deo ove prezentacije možete i dobiti, znači nije nikakav problem. To su opet neke stvari koje sam vam već ponovila, ali eto da sa tim negde zaokružimo i rezimiramo ono što smo pričali. Ovo jeste bitno jer će vam zatrebati za bilo što u budućnosti budete radili. Znači ono što sam vam rekla i što jeste tačno, to je da pri predstavljanju svoje ideje budete jasni i precizni, da tačno znate da kažete čime se bavite i šta želite da postignete. U tome mnogo može da vam znače konkretni brojevi za ciljnu grupu, znači sa kojom radite. Ukoliko su to, na primer, jedan od projekata koncerti klasične muzike po bolnicama, znači koliko će koncerata biti održano i koliko mislite da će ljudi biti u prilici da čuje, znači, te vaše koncerte, znači prosto na taj neki način da izmerimo uticaj samog projekta. Ono što smo takođe rekli, da u toj jasnoći budete toliko jednostavni u svojoj prezentaciji da vaša baka može da vas razume ili 5-godišnje dete, upravo iz razloga nemojte ljudima objašnjavati kako nešto radi u smislu tehnički, nego šta je to što će napraviti, znači koji je to uticaj koji će vaš proizvod, usluga, radionica, šta god bilo u pitanju, doprineti vašoj ciljnoj grupi jer je to ono što ljudi razumeju. Jedna od dobrih načina kako da prezentujete svoju ideju jeste da predstavite problem koji želite da rešite. Tu se opet vraćamo na onu neku ličnu motivaciju koja vas možda pokreće i zašto se ljudi u stvari vežu. Da li je to pitanje obrazovanja, da li je to nedostatak kulture u društvu, da li je to prosto neki ekološki problem, znači kao što je bio u mom slučaju, znači šta je to što je vama zasmetalo i mislite da svojim opet projektom možete da promenite, jer je to ono što ljudi vole da čuju. To je prilika da ih informišete možda o nekim stvarima koje apsolutno ne znaju, znači iskoristite tu priliku na najbolji mogući način. Zašto ste baš vi Superste? Ovo je jako bitno da imate na umu kad treba da zaista izađete pred ljude i kažete šta radite. Normalno je da nekada budete nervozni, da vam se dlanovi znoje, da imate knedlu u grlu, da vam se tresu noge. Postoje jednostavne vežbe kako se to rešava, znači to možete i javiti se ili pronaći na internetu. Znači, moj lični način da to rešim jeste tako što sama sebi kažem da postoji razlog zašto sam tu da jesam i postoji priča koju treba da prenesem ljudima. I onda prosto tu publiku vidite kao nekoga kome ćete vi nešto doneti i nekoga ko će vama jednom lepom energijom i podrškom uzvratiti. Tako da probajte da tu ideju i celu predstavu ideja Superste prenesete kroz svoju priču na taj način. Ljudi će zapamtiti 3 stvari od cele vaše prezentacije. I tako sam vam i ja u prvom delu svoje prezentacije istakla 3 stvari, jer mislim da prosto više ne bi ni mogli da primite. Potrudite se da te 3 stvari budu ono što je vama bitno da kažete.
jedan od slajdova posle kaže niko ne zna šta ste zaboravili. Imajte to na umu. Znači, potrudite se da napravite prosto koncept vaše prezentacije i izdvojite u okviru vremena koje imate dovoljno da se posvetite svakoj od te 3 stvari koje su potrebne da bi ta priča bila zaokružena. Šta ide dalje? Za mene u ovom slučaju, za moju prezentaciju koju sam ja držala, bile su stavke gde kažem da jedna beba iza sebe ostavi 1 tonu prljavih pelena na deponiji, da svaka 3. beba u Srbiji ima pelenski osip i 3. informacija je upravo rešenje koje ja nudim kroz svoj proizvod. I to je nešto što ja kad god me neko pita, to su 3 stvari koje želim da ljudi zapamte, a sve dodatno me mogu pitati, potražiti na internetu ili na neki drugi način saznati. Ovo je ono što je, da kažem, suština našeg biznis modela i najvažnije informacije o njemu. Baš kao Homer Simpson, džaba posle se udarate po glavi i ljutite, mi ne znamo šta ste zaboravili da kažete, ponekad kroz pitanja žirija će neko možda doći do neke informacije, ali se potrudite da te 3 stvari zaista budu ono što jeste bitno za vaš biznis. Na kraju, šta je potrebno za dobru prezentaciju? Rekli smo vaše stanje. I nešto kratko, rekla sam vam, znači moj najveći izazov je bio upravo prezentacija na TEDxu u Beču pred 1000 ljudi, kada sam imala sve to i gušenje u grlu i tresle su mi se noge i onda sam onako sa sobom izmantrala da postoji razlog zašto sam tu i zašto sam pozvana da ispričam deo svoje priče. Kada sam izašla na binu, moj mikrofon nije radio, iz publike su mi davali signal i ja sam onako, pošto sam se dovela u dobro stanje, krenula, da kažem, ka momku iz tehnike koji je već trčao ka meni sa drugim mikrofonom i ja sam nastavila dalje da prezentujem. Sve je prošlo u najboljem redu, ali sam ja sebe dovela u stanje da tačno da je struje nestalo, ja bih i dalje mogla da izađem pred te ljude i da pričam. Tako da, to je nešto za što vi sami treba da se pobrinete, jer će to uvek uticati na to kako će ljudi da dožive to što prezentujete, a to jeste na kraju najbitnije. Jasna, konkretna priča, šta je to što hoćemo, kao mali pregled. Ja sam grafički dizajner i ja volim prezentacije sa malo teksta i puno slika, jer slike nekada mnogo bolje prenose to što hoćemo da kažemo. Nemojte navoditi 10 stavki i onda se okrenuti i čitati slajd. Niko neće zapamtiti 10 stavki sa vašeg prezentacije. Izdvojite 3 koje su najefektnije i njih prenesite, a ove ostale navedite negde u pisanom projektu, na sajtu, na Facebook stranici ili gde vam je već bitno i potrudite se da ljudi zaista odu sa bitnom informacijama kući. Model objasni problem, ponudi rešenje i naravno svi volimo srećan kraj. Tu se opet vraćamo na onu motivaciju, na ličnu priču, na to zašto mi želimo da podržimo vaš projekat i zašto želimo da vi budete deo naše zajednice. To je otprilike to ukratko od mene. Ja mislim da je jako bitno, i to je mantra sa kojom ja idem negde kroz svaki radni dan, da jako radite na svojoj ideji, da volite ono što radite i da verujete u nju i to je ono što se vidi. To možete sigurno vidjeti u svom okruženju kada neko voli svoj posao, zaista mu ništa nije teško da uradi. I opet se vraćamo na onu priču kada uložite svoje vreme ili novac ili oba u svoju ideju, ljudi će vas podržati kada vide značaj i kad prepoznaju stvari značaj toga. Tako da, ja znam da ste super ste i znam da svako od vas svojim projektom može da učini da ovaj svet bude bolje mesto. I veoma sam srećna i zahvalna na prilici da radim sa vama na tom vašem putu, tako da budite hrabri, budite otvoreni da iskoristite naše sve mentore u programu, da vam pomognemo, da vas podržimo i da zaista zajedno učinimo ovo naše okruženje malo bolje mesto za život za svih nas. Hvala vam puno, vidimo se, ćao!